I veliki pozdrav svima, ja sam Miha Crazy i dobrodošli u GTA 5. Vidite koliko sam bogat, bitch! Ovaj put sam odlučio da pokrenem jedan novi serijal, a to će da budu GTA 5 mitovi, misterije i totalno neke random stvari koje mogu da se dese u igrici zvanoj GTA 5, bitch! I tako da sada, drugari, idemo da se malo provoznam, da vam ja ispričam jednu priču. Šalim se, nije to ni jedna priča, to je prvi, da kažemo, ne mit, ali kao misterija za šta ljudi kažu kao da postoji, a možda i ne. To se dešava ako ste igrali GTA 5, ja mislim da većina jeste, i prelazili neke misije. Prva misija je kada bijete onu policiju, onda krenete da bežite kolima, onda kad tu krenete da bežite sa strane, bi trebalo da je ona kao, ja mislim, reka, da se u njoj nalazi da se unutra nalazi vanzemaljac. Ili neko tako čudovište koje liči na vanzemaljaca sada, stvarno je penli ga da li je tačno. I da li je stvarno vanzemaljac ili neki drugi đavo, tako da ćemo ići da proverimo to sada, ali to možemo da radimo, ovako, pazite. Idemo tu, game prolog. Prolog je ona prva misija, znači moramo da pređemo prvu misiju, tako da vidimo se tamo. I evo, drugari, vidite da smo u prvoj misiji, moram sad da uđem. Ova misija je jako dosadna, prošao sam je, brate mili, ja stvarno ne znam ni koliko puta. Sad treba da ih zaplašimo, pa da idemo da uzmemo pare, bla bla bla, znači jako dosadna misija sve u svemu. Ali vidjet ćete, taj zanimljiv video sad treba da nanišanim u njih, da ih uplašim. Da, ajde, uđite unutra, bežite unutra, bežite bre unutra! Biži bre unutra kad ti kažem, pucat ću te ima da fejla misiju zbog tebe, budalo. Ništa, sad ih zatvorimo, treba da bežimo tamo. Jel da? Au, ne, čeki, phone, detonate, yeah, zovemo da detoniramo bombu, 2-1-0, kaboom, yeah. U ovu igricu, znači ja koliko volim GTA, to nije moguće, ovo je... Ne znam, najbolja igrica na celom svetu, brate, bukvalno. Ovaj deo je malo smoran, tako da neću ništa toliko mnogo pričam. Evo se treba sad tu da uzmemo pare. Da, ovaj u ćošku treba da uzmemo, jeste. Zanimljivo je kad krenemo da se bijemo protiv policije, brate. To je tako, znači ono, badass! I sve snage badass, brate. I sada trebamo da bežimo. Ajde, ajde, brzo, brzo. I ovaj motherfucker sad. Ajde, sad. Čekaj, treba da promenimo ovog lika i da ga puknemo u glavu, in the head, yeah! Woo! Hell yeah, motherfucker! Pičemo tamo pravo desno, ajde, ajde! Ajde, braćo! Ajde! Dobre, ili imaš noge, trči, bre! Sad se treba tamo sakrijemo iza kutije. To se radi na Q. Tamo treba onda sad da postavi bombu, da bomba eksplodira. Samo da imamo da li će tako da bude dobro. I 3, 2, 1... Hell yeah, motherfucker! Ajde bre, izlazi. Jo, sad ide onaj malo. Nije loš deo, ali je malo i smoran, brate, zbog sve one policije, jebe mi mater. Acab, acab! Idemo, acab, brate, acab. All cops are bastards. Oh yeah. Shit, shit! Čekaj, tako, čekaj. Get the fuck out, bitch! Oh yeah! Oh yeah, oh yeah, baby. Fuck you, fuck you. Šta je, i ti si tu pandura? A? Umri bre budalo, umri bre budalo jedna. Gde ste? Obre, će umreš me nekada. Eno ga još jedan, još jedni pandurčić. Ali hvala Bogu, ja sam mnogo dobar i ja ih to brzo izubijam ovde, yeah. Motherfucker. Oh, još pandura, još pandura. Oh yeah, baby, oh yeah, još pandura. Kako, brate, pucam dobro, pa da li vi ovo, ljudi boji, vidite? Hell yeah, motherfucker. O, da, još njih stiže. O, lele, što volim kad ih izubijam dok su ovako kola, pa brate, mili. Mili, brate. Oh, shit, oh, shit, oh, shit. Dobre, dobre. Shit, ovo je tako bilo dobro, dobre. I ušli smo u auto, drugari. Ali sad ta fora stoji da kad treba da siđemo niz taj put, ali da ostanemo blizu misije kako se misija ne bi prekinula. Tako da, drugari,
verujte mi, ovo uopšte nije lako. To je sad blizu onog mosta. Tako bi trebalo da bude. Samo trenutak da vidimo gde mi to treba da skrenemo. To bi trebalo da bude ovde negde. Ako se ne varam. Oh shit, what up? Shit, shit, eh. Ovde bi to negde trebalo da bude. I ljudi moji, evo sad smo mi stigli dole ispod, to je ispod mosta, sad treba da se nađe pravi ugao. Mislim da će meni da se prekine emisija, gde je? Evo ga, prekinut će mi se emisija kako izađem, ali ja vama moram da pokažem ljudi ovo. Tako da, to stoji da je ovaj kao mit ili legenda, šta je već od ovog vanzemaljca potvrđena, vidite ga, odvratan je u svakom smislu te reči, ali postoji. Tako da, drugari, nadam se da se vama ova epizoda svidela, ovog videa i ove misterije ili šta će ovo tek da bude, ne znam. Ako vam se sviđa i ako imate neki predlog, naravno, ako imate neke nove mitove, misterije koje treba da istražimo, obavezno napišite dole u komentare, lajkujte video snimak, pretplatite se na kanal i vidjet ćemo se u sljedećem snimku. Ćao!